Kokoruš veličanstveni stvorio Igor Brakus. Dok su Crnogorci čekali da se bilo šta dogodi, Crven Ban, srpski satir, je odlučio da krene levim putićem pored izvora, dok je Cune odlučio da krene desnim. Bre, Milojko, što je ova mučenica nešto loše ispala. Malo pa čujem kako nešto svira. Ma, i meni se čini, Živane, da čujem neke lake note. Devojčica kupus prala, rotkvice prala, činčile prala, jarebice prala, prala pa ne stala, prala pa ne stala. Umukni, besmisleni Hadži Tasiću. Čika, Milojko, jel da lepo pevam? Živane, jel ono neki satir ide prema nama? Boga mi jeste. I to obdaren. Možda je to nakurnjak. Nakur šta? Ne znam, Milojko. S ove daljine dobro ne vidim. Mislim, ja dobro ne vidim ni iz blizine. Pa kada ti je alkohol spržio mozak? Još samo popijem 10-ak, 15-ak mučenica tokom dana za pokoj napaćenim dušama. I meni je spržen mozak. Zdravo, ljudi. Je li ovo Turska? Nije, satiru. Ovo je Srbija. Šta tražiš na našoj zemlji? Toplu ljudsku reč i razumevanje za moj problem. Veliki problem imaš, dete. Baš veliki. Kao mali sam upao u kazan sa kuvanim španskim ušicama. Čiko, jel mogu da pipnem? Kuš bre, besmisleni Hadži Tasiću. Kako se zoveš, satiru? Crven Bane je moje ime. Krenuo sam levim putićem od izvora, a Vila Travioila mi je rekla da je odluka samo moja. Što bi ja volao da vodim ljubav sa vilama, ali kad sam trezan, da sve osetim. Mi se ovde, Crven Bane, borimo protiv Turaka. Jesi li kadar pomoći nam? Jesam, dobri Srbi, onoliko koliko mi mogućnosti dozvoljavaju. Još ti poveliku mogućnost da ti Žan kaže. Potreba nam je neko da odaje informacije iz turskog kampa. Neko koga će prihvatiti kao svojega. A za malo dukata obavit ću taj prljavi posao, gospodari Srbi. Turci ne smiju ništa da posumnjaju. Skini se do pojasa nadole. Moramo da ga obrežemo. Ajde, u redu. Fizičku bol dole ne mogu da osjetim. A molim vas samo jedno, da mi dozvolite da mu sviram dok radite. Nikakav problematik. Evo, ja ću da mu izviždućem. Hadži Tasiću, besmisleni idiote. Spusti tu kamu, molim te. Čika, Milojko, rekli ste malo pre da ga odrežemo. Za to vreme, dalekim putem kojim se ređe ide ka srpskom jedinom procentu teritorije, krenuli su princeza Jevrema i Olivera Lazarević na magarcima i Ibrahim peške. Da mi je neko pripovjedao da ću magarce zular voditi, ne bi mu vjerovao. Silencio, Ibrahime. Tvoj zadatak je da nas bezbjedno do Srba dovedeš. Tako je. I bolje pazi šta radiš, da se ne bi Kokorušu veličanstvenom požalile. Saj prevarant što tvrdi da je 2,5 minuta stariji od mene, a pritom laže ko pas i za mne odavno rahmetili. Ni ja ga ne volim. Ali on je ipak sultan faraon. Samo proklamovani. Ako mi pomognete da ga svegnem, jer ćete prijestati sa mnom. Nemoj budaliti, Ibrahime.
Mene, ka jalovu crnogorsku princezu, sigurno nećeš pored sebe stavljat. A Olivera je udata za Bajašita. Sve ću ih ja jednog dana na kolac nabiti, oca kurasta mi. Pogledaj se, neka mehana je ispred nas. Taman, magarce da napojimo. Možda ima nešto slano da se pojede. Ni ja nijesam sol neđeljama okusila. Oni tvoj narkoman je sve pošmrka. Ovo drže Srbi izgleda. Ostani ti ispred, Ibrahime, i napoji magarce. Doće dan, hajvanko, kad nećeš moći ovako sa mnom da razgovaraš. Plava ostriga. Interesantan naziv za mehanu u ovakvu nedođiju. Pogledaj Jevrema, sve muškarci. Niđe žene, bogumi. Travo lepotice, ja sam Cune, što rasturam zabave. Prevremeno menadžerišem ovu kafanu. Mena? Što činite? Menadžer. To je jedan posao koji sada nije poznat, ali bit će. Imate li slanik, Cune? Odmah dođe slanik. Ivice, donesi slanik gospođi. Ivica je mlađi od braće Pavliček. Poturčani Austro-Ugari. Rodi ovde. Veoma je pouzdan. Hvala sine. Evo ti slanik. Polako, Olivera, ne balavi sa tu sol. Oprostite, Cune, ali zašto ovdje nas jede samo muškarci? To su sve janjičari. Potrčani Srbi. Imaju neke čudne sklonosti. Ja te sklonosti samo usmeravam u komercijalnom pravcu. Dođu ovde, zabave se gore u sobama i idu. Tako smanjuju napetost pred odsutne bitke. Dobra so. Odlična so. Vi očigledno pokušavate da uspostavite nešto potpuno novo na kafanskom tržištu. Ono što pokušavam sad, ti nećeš za ceo svoj život. Makar se napojili. Možemo da krenemo. Ibrahime, s mesta izađi napolje. Zašto? Šta se događa? Zašto si ovi mišćovi jaran zure u mene? Imaš brkove i mišićavsi, kano da bi mogli ogroman problem imati. Cune, možeš li kazati ovima čudnima da smo mi došli u mir? Vas dve izađite, šetaj, Ibrahim neka ostane. Sačekajte ga kod vodenice, pustit će ga oni, za 10-15 minuta. Šafala, ovdje neću ostati. Ibrahime, pušaj taj jatagan. Allahu Ekber! Na njega. Mene. Nemoj ga na kolac nabijat. Eno, obezglavi ga. Nakon trominutne borbe u Plavoj kamenici, deblji kraj su izvukle poturice. Veliki ratnik Ibrahim je spasao svoju čast, a mala, tročlana ekspedicija, ako ne računamo magarce, je mogla da nastavi svoj put, kojim se ređe ide.